Naslov prethodnog videa se potpuno kosi sa ovim od danas, međutim, decembarska noć knjige se ispoštovala tek toliko i u nastavku videa pokazat ću vam knjige koje sam kupila, tako da ukoliko vas to interesuje, ostanite sa mnom do kraja ovog videa. Odmah ću da sklonim dve knjige koje sam kupila Jeleni. Ona mi je dostavila spisak određenih naslova koje želi i ja nisam htjela da se zezam, da poručujem nešto na svoju ruku, jer kakve sam sreće, duplirala bih i neku knjigu ili prosto nisam želala da nagađem ako već ima nešto što želi da čita. Tako da su kupljene dve knjige, odmah ih stavljam sa strane i mogu da počnem da spremam paketić za Jelenu za novu godinu. I sad ću da mi ispričam jednu kratku pričicu o prvoj knjizi koju sam ja sada kupila. Naime, ispod, odnosno u komentarima ispod prethodnih videa na mom kanalu, naročito kada sam govorila o trilerima, ponajviše mislim da ste mi preporučivali Samuela Bjerka i ja sam jutros malo istraživala kako bih videla odakle da počnem. Videla sam da je prevedeno 4 knjige iz serijala o detektivskom dvojcu Munk Krieger. I bacila sam pogled na sajt da vidim o čemu se radi. Na opis prvog već sam bila kupljena. Međutim, pogledala sam drugi, treći, četvrti, da vidim da li da uzmem prvi, drugi, koliko već knjiga, da li da uzmem sve ili ipak lagano da idem sa kupovinom. I bacim ja pogled kad drugi deo koji je naslov, ja mislim Sova, ne postoji, dakle kažu da je rasprodato i tu sam se već snužila zato što sam umeđu vremenu poslala poruku Dragani, ona je na Instagramu Gaga Zečević, verujem da sam, to jest sigurna sam da sam je već pominjala i s njom se čujem, mislim, od perioda pre Dore i knjižice, tako da čujem se ja sa njom i ona kaže da joj se dopada serijal, da vredi pažnje i budući da se nas dve podosta slažemo kada je reč o trilerima, jel? Ja sam se tu još više smorila jer kao želim to da imam, ali zašto da skupljam ako je taj drugi deo rasprodat? I onda je ona bila toliko divna da je pisala knjižari u Crnoj Gori, budući da je ona odatle, i dobila informaciju da tamo postoji ta knjiga i odmah mi je poručila. Tako da, meni stiže to za nekoliko dana, imaću drugi deo iz tog serijala. I onda sam ja otišla na Lagunu sa idejom i namerom da kupim prvi i treći deo. Prvi deo mislim da se zove Anđeo u šumi ili Anđeo u tami, tako nekako, znam da je neki anđeo. I gledam ja sad taj deo gde su trileri, tražim Bjerka, vidim četvrti deo, to je Vuk, ne vidim nigde Sovu. Ja sam se nadala da će nekim slučajem biti u knjižari ukoliko već nema na sajtu, međutim nema. Kao gledam, ne postoji prva knjiga. I ja pitam tamo za svaki slučaj, kaže nemamo na stanju. Dobro. I sada ja računam onako u svojoj glavi. Nema prvog dela. Stići će mi drugi deo uskoro. Šta mi je činiti? Tu su mi predlagali da mi poruče. Blabla truči, to mogu i sama. Nije mi sad nužno da poručujem. Htela sam da ugrabim ovu akciju za noć knjige. Tako da, taj prvi deo, pošto ga nema, gledat ću sutra ili preko sutra, jer subota, nedelja, još uvijek traje noć knjige, budući da ću biti u Novom Sadu, ako nađem vremena i prilike, uletit ću u neku Lagunu i najvjerovatnije ću da kupim prvi deo. Zašto? Zato što sam kupila treći. Dakle, ovo je dečak koji je voleo Jelene, to je treći deo u ovom serijalu, naredna knjiga je Vuk, nisam htjela da uzimam četvrti zato što je to bukvalno najskorije izašlo, pa kao razmišljam, valjda se neće odmah rasprodati, stoga je moja prva knjiga koju sam danas kupila ova, kažem, stiže mi uskoro taj drugi deo, ja ću se potruditi sutra ili preko sutra da pronađem i prvi kako bih imala odakle da počnem, onda četvrti o tom potom, ali eto, volela bih da ukoliko ispunim onaj izazov koji sam pomenula u prethodnom videu, još uvijek razmatram da li je to dobra ili loša ideja, ali ukoliko se odlučim da naredna godina bude 365 dana bez kupovine knjiga, onda čisto da imam eto ove tri, pa da mogu da nastavim, odnosno da počnem i da nastavim sa čitanjem. Nadam se da nisam ugnjavila sa ovim objašnjenjem sada, ali zaista sam se smorila jer nakon dužeg vremena želim da uplivam u neki serijal trilera koji će biti fantastičan i onda se desi sve ovo i kao da li ću sada uspjeti da nabavim sve knjige, držite fige, ja se nadam da ću naći zato što na sajtu ne piše da je rasprodato. Naredna knjiga je knjiga autorke Sonje Ćirić, ove godine sam čitala njenu Neću da mislim na prag i bila mi je onako simpatična, pa sam poželjela da vidim o čemu se ovdje radi i kada sam pročitala dopalo mi se,
Tako da se nadam, to jest deluje mi da knjiga ima potencijala, iako je tanucna. Kaže 8 soba naše slobode. Želim da imam nekoliko knjiga ovde kada je reč o nepročitanim, kako bih napravila neki onako presek, odnosno da presečem kada čitam puno trilera ili tako nekih knjiga koje mi malo teže padnu, da se malo razonodim čitajući knjige za decu. Onda sam kupila nešto čime bih također mogla da se pozabavim naredne godine, zato što imam upoznaj sebe i druge i svako je sposoban za vezu. Ja od kako sam pročitala knjigu Dede u tebi mora da pronađe svoj zavičaj drugi put, kupila sam ove dve knjige i žela sam da ih čitam, međutim nikako da dođu na red i onda sam kupila i ovu da kompletiram, pa ću videti odakle ću početi. Kaže, ojačaj samopouzdanje da bi ti život bio jednostavniji. Jako želim da mi se dopadne ova knjiga, a možda je još važnije da ova knjiga meni radi posao i da me podstakne, jel, da ojačam samopouzdanje, tako da čitaće se naredne godine, možda čak i pre ove dve, zato što mi je ovo hitno potrebno. I za kraj kupila sam još jednu knjigu koju sam vam također pomenula u prethodnom videu kada sam rekla da ću je obavezno čitati pre kraja godine i kada ću se vjerojatno raspasti na 1000 komadića i plakati i nemam pojma svašta nešto. Uglavnom, radi se o knjizi Prijatelji, ljubavnici i velika strašna stvar Matthew Perry, koji nas je prerano, rekla bih, napustio i mnogo sam bila tužna i od momenta kada sam saznala za cijelu tu priču odlažem gledanje one epizode koje su snimili pre godinu dana ili dve, kada su se okupili prijatelji kada su pričali o snimanju. Također sam odbijala da nabavim ono elektronsko izdanje koje čak on čita. Mislim da ne bih bila u stanju to da ispratim. I onda je Lovuna prevela ovu knjigu. Ja sam vidjela da je ovo pripremi bilo još tamo negdje u mesecu maju, junu. I ne znam, nisam, zapravo mislim da niko nije predviđao da će ovo da se desi. A onda kada se to desilo, oni su pohitali da prevedu, što je nekome onako osuđujuće. Meni je to okej, jer sam ja svakako razmatrala da kupim englesko izdanje i onda kada sam vidjela da će Laguna da se potrudi da prevede vrlo uskoro, onda sam rekla okej, kupit ću ovu. Tako da, to je knjiga, zadišem se i dok pričam o tome, okej. Eto, sad znate šta ću čitati do kraja godine i o čemu ću vam pričati vrlo uskoro u nekom od narednih videa. I ono što također ovdje imam je još jedna knjiga koju sam želala poklonim nekome od vas. Verujem i zapravo znam da mnogo ljudi koji me prati ovdje na YouTube-u i na Instagramu gleda Prijatelje i onako verni je fan mnogo dugo i nekako smo se valjda svi saživjeli toliko sa njima da nam je sve ovo vrlo teško palo. Tako da žela sam kupim jednu knjigu iza vas, da sam kažem vama, i očekujte uskoro, kroz nekoliko dana, da će biti objavljeno darivanje na Instagramu, tako da ukoliko me ne pratite tamo, zapratite, u opisu je link i onda ćemo se malo igrati da bih ja vam ovo poslala pre kraja godine kako biste i vi čitali, možda čak se pogodi u neko slično vreme da čitamo ili svakako možemo komentarisati ako budemo imali snage i energije. U svakom slučaju, eto, pratite me na Instagramu, uskoro će neko darivanje kada je reč o ovoj knjizi. Zamalo da dohvatim knjigu koju sam poklonila Jeleni. U suštini, to je to. Suštinski kupila sam sebi 4 knjige i ovu jednu vama. Nikola je izrazio želju za jednom knjigom, međutim ta knjiga ne postoji tamo. I onda ništa od toga, ali ukoliko kažem uspemo da u Novom Sadu obavimo neku kupovinu sad za vikend, možda nađe nešto drugo što mu se dopada. Što se poklona tiče, dobila sam bookmarker, potom neku novu Nescafu, u stvari nije Nescafa nego cappuccino, color catcher. Znam to volite da vidite ko što je dobio za poklon, zato što znam da mi je, tipa u junu neko mi je pisao da čak ništa nije dobio, što mi je prilično bez veze, jer ne bi trebalo da zavisi od količine potrošenog novca ili kupovine određenog broja knjiga, nego prosto ako već postoje pokloni u svaku kupovinu, onda mislim da treba da se daju u svaku kupovinu. I ono što me je posebno iznenadilo je noćna krema, bioten, vitamin C. Verovatno vidite, sad kao nisam otvorila, pretpostavljam da je, što se kaže,
Da, bukvalno cijela krema. Iznenađena sam prijatno. Uglavnom, kupovina je obavljena onako lagano i na tenane, zato što sam imala vremena. Razgledala sam malo šta tu sve ima od novih naslova i šta je tu od drugih izdavača, da bih se na kraju vratila kući sa 5 knjiga, jedna za vas, 4 za mene i taman će biti od dovoljno prostora da se učačkaju te 4 knjige, bez ikakvih problema. Vi mi pišite u komentarima šta ste vi kupili ove noći knjige ili ste možda preskočili, što poštujem, ukoliko ste se iskontrolisali. Lajkujte video ukoliko vam se svideo i prijavite se na kanal da ne propustite neki od narednih, a ja vas pozdravljam upravo do tog sljedećeg videa. Ćao!